Pozdrav bubnjari, evo nas na još jednom času sa mojim učenikom. To je čas sa mojim srednjoškolcem koji je tu prva godina na jazz odseku. I radili smo neke osnovne pratnje u levoj ruci swinga. Evo, molim te, snimi o čemu se radi. Došli smo do toga da moj učenik treba da svira jedan solo, to je iz knjige Jima Chapina, koja se zove Advanced Technique for a Modern Drummer. I spada u plan i program prve godine jazz odseka. I to je, kod ovog ritma i kod ovih stvari je potrebno da se steknu određene finese sa levom rukom. A to je ono što sam njemu objašnjavao kako je u stvari da svira. To je ta tehnika puštanja palice. Mi kad pustimo palicu, ona svira sama. Mi u stvari samo pustimo i pokupimo. Šta je tu jako važno? Ako je pustimo sa velike visine, ona će sporo da otkoči drugi put. A ako je pustimo sa male visine, ona će brzo da odskače. I tako recimo kad postavimo neki osnovni swing ritam. Možemo da kupimo i puštamo palicu i da dobijemo taj swing puls. I onda je u stvari ovaj ceo solo baziran na ovom swing pulsu, pa ja ću pokušati da ga odsviram. Znači prvo uspostavimo dobar tempo i onda krene solo. Odsviramo taj solo i pogledamo to, analiziramo, u stvari vidimo da leva ruka u stvari samo pušta i kupi palicu. Zašto je to još bitno? To je bitno zbog toga što svi muzika ima svoju određenu dinamiku i odnos elemenata. Pa je tako u svi muzici hi-hat i ride su ono što je iznad pojasa, kako sam ja to nazvao, to je glasno, a ono što je ispod pojasa to je tiho. Znači, u prvom planu su nam ride činela i hi-hat. A sve što se dešava... na bas bubnju i na dobošu je u suštini u nekoj pratnji mnogo više u drugom planu. Tako da na ovaj način kada sviramo ovom tehnikom, mi ne samo što sviramo mnogo lakše te neke stvari, nego sviramo i stilski mnogo, da kažem, prikladnije, zato što ako bi svirali, tako bi udarali dobošu, mi bi u startu već bili mnogo glasni i to ne bi zvučalo prosto u maniru tog nekog stila. Tako da, eto, to bi bila današnja lekcija za vas. Pozdrav, vidimo se, čao!